Vreme je da Zrenjanin ponovo bude grad u kojem mladi ostaju i planiraju svoju budućnost, gde zaposleni odlaze na posao bez partijske knjižice, gde penzioneri pristojno žive od svoje penzije. Nekada je Zrenjanin bio privredni i ekonomski gigant, a svi znamo gde je on danas, 20 godina posle. Živimo u gradu u kojem je pijaća voda već punu deceniju zabranjena za ljudsku upotrebu. Te stvari svi zajedno moramo da menjamo jer vreme je. Iz tog razloga pozivam sve građane da 16. marta podrže listu Liberalno-demokratske partije Čedomir Jovanović, na kojoj se nalaze i troje naših sugrađana i članova. To su gospođa Judita Popović, po zanimanju advokat, gospođa Ljiljana Janku, profesor, i gospodin Strahinja Radulović, student. Osnovni princip naše kampanje biće u jednoj iskrenosti. Dakle, zaista ne želimo da zavaravamo građane Srbije lažnim obećanjima, nećemo obećavati med i mleko. Mi smo svesni koliko je teguban put izlaska iz krize. I iz tog razloga mi građanima nudimo tri ključne stvari za promenu ove države i za promenu celog društva. Dakle, radi se o tome da ćemo mi u kampanji pre svega naglasak da stavimo na ekonomskim reformama, pod jedan, pod dva na ustavnim reformama i pod tri na pregovorima oko evropskih integracija. Dakle, vreme je za Liberalnu demokratsku partiju i vreme je da na čelo države dođu stručni, obrazovani, a pre svega odgovorni ljudi koji će za posao koji predstoji pred nama da se u potpunosti založe i da budu bez ikakvog kompromisa što se tiče zastajkivanja ili povlađivanja nekim negativnim tendencijama.